počinjemo sledeće godine da gradimo brzu prugu između Beograda i Niša. Ona je dužine 230 km, njena vrednost je 2 milijarde 750 miliona evra. U januaru mesecu s naredne godine raspisaćemo tendere za nadzor za sve tri deonice. U maju mesecu ćemo raspisati tender za izvođenje za drugu i treću deonicu Beograd-Niš, dok ćemo u decembru naredne godine raspisati tender za prvu deonicu. U međuvremenu mi smo zajedno sa našim prijateljima iz Severne Makedonije razgovarali o tome da se poveže ne samo Niš sa Preševom, već da se poveže sa Skopljem, što ima mnogo više smisla, i u tom smislu danas je ovaj memorandum prvi korak ka tome.